poželeću svim pravoslavnim vernicima, znači, krsnu slavu Svetog Dimitrija Velemučenika, kao i našim članovima, i reći ću samo jedno, da četnici od pamtiveka i od balkanskih ratova nisu zločinci, nego čuvari pravoslavlja, srpske vere i jednostavno vojnici koji se bore za ovu Srbiju. Znači, ne ukoravamo je, ne treba ljudi da nas se plaše, molimo, znači, građanstvo, ako i uopšte veruju u Boga, da nam se pridruže, vrata su uvek otvorena svima, bez obzira ko je i šta je. To je, znači, na današnji dan, eto, znači, čestitam svim pravoslavnim vernicima, znači, krsnu slavu Mitrovdan.